Pa mi očekujemo, nastavak dobre atmosfere i pozitivnog toka koji je započeo. One dolaze, Catherine Ashton i Hillary Clinton dolaze 30. Biće popodne u Beogradu. Razgovarat ćemo predsednik Nikolić i ja sa njih dve. I mislim da će to biti jedan korak dalje u našim evropskim integracijama. Ja ne očekujem da to bude težak sastanak sa nekim uslovima, ultimatumima, naprotiv. Mislim da je način razgovora koji mi sada imamo sa našim partnerima sa Zapada upravo drugačiji, a to je da zajednički tražimo moduse kako da se svi problemi rešavaju na miran način i u interesu svih strana koje učestvuju u ovom procesu.